životinje kao što su krave, svinje, kokoške, pilići i plus tamo ima voćnjak i nema i ima plus samo malih prodavnica, nema velikih kao kod nas. A ima u gradu tamo ne, ima tamo neke velike kuće, bilo gde ili ima igraonica i sve tako. Grad ima puno prodavnica i možda imaju neke velike livade i puno zgrada i kući. A imaju u selu velike, ali u selu imaju velike, tamo rasutu, imaju kruške, krompiri, šangarepe, kupusi. I tamo imaju veće livade nego kod nas. Kod nas ima u gradu, ima više ljudi. Razlika između sela i grada zato što grad ima puno kuće iz grada, a selo ima puno livada i životinja. U selu tamo nema puno baš prodavnica, a u gradu baš puno prodavnica ima. Pa zato što u selu nemaju prodavnice i velike zgrade, a u gradu imaju. Pa u gradu retko kad se nađu kokoške i svinje i sve to, a u selu se više nalazi. Zato što u selu ima razne životinja, a u gradu nema. U selu ima razne životinja i malo ljudi i tamo imaju neki mostovi, a u selu imaju vrtići i škole, a u selu nemaju. Da ima neko puno životinja i gradu tamo nema kokošaka, nema ničega, a u selu ima i tamo ima trave, a u gradu nema. A u gradu ima šta da se kupuje, a u selu nema. A moj komšija ima kokoške neke. U gradu? Ne, nego tu, kod mene uvijek.